ću ja ovdje take samo da... Si pustio, jes? Ok. Ništa, odigrajte slično sad tako bliži kadar je. Koliko su blizu? A? Koliko su blizu? Ne, Samo budite to. No, on je približio, zoomirao se, treba mi da imamo jedan bliži. Ajde, prepušti. Pustio. I obraćaj se kameri kad pričaš. Ja ću vam davati smernice gdje ste u kadru, sad ste u idealnoj poziciji. To je sve super, bravo. Pazi, njena ruka malo prolazi gore. Ne, to će biti taj, razumeš? Ti i ovaj možeš da zubeš okrenski, bit će okej. Sve je okej. Čak i ako pobegnu van kadra, nije ništa strašno. Okej. Odlično. Nemoj da se sporen čovječ, ajde. Okej, a? Vidi, nek se stavi na neko. Sve ovo što se vidi, vidi se. Okej. Ne vidi senke, to je odlično. Jako. Znači morate se zezati. Imaju one prerodne senke, ali zelene senke nemaju. To je najbitnije, verujem. Ma da, nego... Senka kao senka je okej, ali nije zelena, to je najbitnije. Kad je zelena, onda je haos. Jer tu probija, znaš. Zato nismo stavljali zidove sa strane skroz, nego samo do tamo. To je sve super, bravo. Išla mala iz plesne škole. Vidim da igra fantastično stvar. Iskustva. Bravo, super. Ok, sad šta